odluku o ukidanju takse, čak nije u suspenziji. Održana je sednica vlade. Dijalog sa Prištinom, sa Beogradom će se nastaviti uz posredovanje Evropske unije. Opet nema Sjedinjenih Američkih Država. Možemo li da se nadamo da SAD napokon primene ono što su i nameravali, ono što su najavljivali prethodnih dana? Noćas smo premijerka Marko Đurić i ja dugo pravili analizu do sitne sate čitajući i tekst Albina Kurtija u Frankfurter Allgemeine Zeitungu, prateći pažljivo šta se zbiva u Nemačkoj i Sjedinjenim Državama i gledajući šta je to što bismo mi morali da napravimo i da pokušamo da predvidimo, prvo da analiziramo, zatim da predvidimo dalje događaje. Ono što je potpuno jasno, to je da prištinska vlada se sve jasnije okreće protiv Donalda Trumpa i njegovih ljudi i napad Albina Kurtija koji je otvoren, neskriven, na Rika Grenela je u stvari prikriveni napad i na O'Briena. To da ne žele da razgovaraju sa Barrowom, McCarryjem i ostalima dodatno o tome govori. Dakle, i sklonište i skrovište za svoje namere pokušavaju da pronađu u administracijama dveju velikih evropskih zemalja. Način na koji se promoviše i kako pojedini analitičari promovišu Albina Kurtija, sasvim je jasno i o kojim zemljama evropskim je reč. Tačka 2. Nešto što je vrlo interesantno za naše ljude. Albin Kurti je rekao potpis ispod nečega ili saglasnost na nešto što je dobijeno pretnjama, prisilom, ne može da važi. Nema validnost i legitimnost. Ja sam to jedina stvar u kojoj se slažem sa Kurtijem. Pa zato Kurti mora da računa da sve ono što je silom postignuto i agresijom protiv Srbije, strašnom agresijom 19 zemalja protiv Srbije, što je mnogo više od pretnji, što je direktna prisila, prema tome mora da ima još jasniji otklon nego prema nečijim izjavama, prema nečemu što i ne predstavlja nikakvu prisilu i nikakvu prednju. Ali im to ne pada na pamet. Tačka 3. Veoma je važno, ili 4, kako hoćete, veoma je važno da kažemo da su Amerikanci postavili vrlo racionalno i vrlo principijalno po pitanju odnosa prema ukidanju taksi u Prištini. Jer te takse, znate, kada od nas traže pojedini evropski partneri da pohvalimo delimično ukidanje taksi, to je kao kada imate nasilnika u kući koji tuče ženu i tuče je pesnicama i nogama svakog dana. Ali onda vam kaže jedan dan, evo danas više neću da te tučem pesnicama i nogama, nisam imao pravo na to, ali postao sam mnogo bolji, umirit ću se i kao znak dobre volje od danas ću samo da te šamaram. A onda ta žena treba da kaže, baš sam srećna zbog toga, to je jedan divan znak pažnje i mnogo nam je bolje zbog toga što će to danas da nas šamarate. E, to je ono na što bi neke evropske zemlje volele, jer oni podržavaju Kurtija zato što je antiamerički orijentisan, odnosno oni ga guraju protiv Amerikanaca zbog sukoba koji evidentno postoji između različitih zapadnih sila. Što se Srbije tiče, mi ćemo da čekamo da oni u potpunosti ukinu takse. Gluposti oko reciprociteta ne želim čak ne da komentarišem. On neka radi svoj posao, mi ćemo da radimo svoj posao. Je li Nemačka ta zemlja? I Velika Britanija. Dakle,
Mi ćemo da čekamo da oni ukinu takse i nećemo im reći hvala kada ukinu takse, nego ćemo da kažemo koliko su nam štetu napravili, protivpravno, šta su sve uradili protiv naše zemlje i našeg naroda i nastavit ćemo da radimo, da pokušamo da u budućnosti ta šteta bude neuporedivo manja. A da se zahvaljujemo onome ko nam je rušio ekonomiju, ko je rušio slobodan protok ljudi, robe, kapitala i usluga, to je nešto što nam ne pada na pamet. Tako da, ja mislim da, i to je ono što sam mogao da osetim u razgovorima sa svima, i cele sledeće nedelje imaću mnogo važnih razgovora. Za nekoliko dana, 7-8 dana, odlazim i u Berlin. Neće biti laki razgovori za nas i pre toga ćemo imati dodatne važne razgovore, kao što sam imao i prethodnih dana po pitanju Kosova. Ali naša pozicija je jasna, čvrsta i rekao bih, nije to pitanje nepokolebljivosti, već je to pitanje je li vam pozicija čista, imate li dovoljno argumenta da je štitite sa lakoćem. A u njihovu argumentaciju, kada ulazite, teško da možete i da razumete šta je smisao, a kamo li nešto drugo. Da li ste čuli da crvena linija preko koje neće ići teritorijalni integritet i suverenitet Kosova i unutrašnja organizacija Kosova? Pa dobro, ne znam o čemu želi da razgovara. O Lešnicima? O Orasima? O čemu? O Lipama i Hrastovima? Ne znam o čemu misli da govori. Ali dobro, čovjek ne mora ni da razgovara. Nije ni do sad razgovarao i do sad je uglavnom što malo pretio, što malo vređao, psovao, sećate se da i moju ćerku, čak dete pre 2 godine, pominjao u kontekstu u kojem časni ljudi i normalni muškarci nikada ne bi radili, tako da ja ga razumem. Šta ćete? A do kada će Grenell tolerisati to uvredljivo prilično odnos Kurtija prema njemu i prema američkoj administraciji? Ja ne mislim da je Kurtijev izbor pametan izbor. To je sve što imam da vam kažem. Grenell je čovjek ogromne energije, ogromnog entuzijazma, čovjek velikog poverenja predsjednika Trumpa. U to sam se lično uverio. I ti ljudi svi rade zajedno. To nije neko izolovan. Bio sam u tom, ubite me, mislim da je to zapadno krilo Bele kuće. Oni svi ljudi rade ceo dan zajedno. Su vredni ljudi, Amerikanci su inače vredni, ali ovi ljudi u administraciji Trumpove, oni rade zajedno. I Jared, i O'Brien, i Grenell, to su mu trojica najbližih saradnika, tome dodajte Pence i sve druge, rade dobro. Rade dobro, rade zajedno. Ja ni mesnu zajednicu da njom upravljam, ne bih voleo da dovedem u takvu situaciju u kakvu neki drugi dovode određene teritorije. Ali stvar je, razume se, dobre ili loše procene. Predsjedniče, samo još nešto. Je na stranom portalu potvrdila pisanje Informera da je Evropska unija uplatila nešto manje od 94.000 evra na račun firme koja je u vlasništvu Slaviša Lekića za potrebe snimanja filma Vladalac. Kako to vidite i kako komentarišete to što je Dragan Đilas u četvrtak ispred predsjedništva vikao i tražio od vas da uhapsite njega, a ne ljude protiv kojih je podignuta optužnica za zloupotrebu oko rekonstrukcije bulevara Kralja Aleksandra? Što se tiče prvog pitanja, ja mislim da svaki novac koji oni uplate bilo kome u našoj zemlji je dobar. To je devizni priliv za našu zemlju. Ja se radujem što su gospodin Lekić i svi drugi dobili taj novac od Evropske unije. To je za mene jedna pozitivna vest. Čestitam ljudima iz Evropske unije, molim ih da više takvog novca uplaćuju i ne pitam za koje potrebe, niti me to interesuje. Takođe sam ih molio da više puta emituju taj film. Do sada su ga svega 4 puta emitovali. Ili 3, ne znam tačno. Ja ih molim da emituju još 4 ili 5 puta tokom kampanje. Ako mogu da ne platim, da naprave besplatnu reklamu. Jer ljudi vide onda kada vas neko toliko mrzi, a da ne ume ništa da argumentuje bilo čime, već mu je ključni argument da sam negativno rođen, da sam bolestan, da sam zao, da sam lud i tako dalje. Okay.
Ja mislim da je to dobro, tako da što se toga tiče ništa. Što se ovog drugog tiče, pa to je kako neki zamišljaju i neće da ulazim u stranačke stvari, jer sad govorim kao predsednik Republike, to je kako neki zamišljaju demokratiju koju oni odlučuju ko bi trebalo da bude optužen, ko bi trebalo da bude osuđen, jer su tako radili sve vreme. Tako su i postavljali partijske sudije 2009. godine, partijske tužioci i sve drugi. Promenilo se vremena, ne odlučujem ja, srećom ne odlučuju ni tajkuni u našoj zemlji. Da li je to uvek dobro, jesam li uvek srećen i zadovoljan, nisam, ali prosto tako funkcioniše pravni poredak jedne uređene i demokratske zemlje. Ne davimo Beograd insinuira da ste zaraženi koronavirusom. Prvo na Kurtija još pa ću onda... Da li je tom izjavom da potpisani sporazumi pod pritiskom ne vrede Kurti dao najjači argument Srbiji za borbu njenih interesa na Kosovu i Metohiji? Ja sam se... Postaje li Kurtijeva politika novi pregovarački adut Srbije? Ispomenuli ste susret sa Angelom Merkel, šta očekujete? A kako vidite politiku Brisela prema Kosovu i Metohiji u ovom trenutku, da li zaostaje u inicijativama i da li ste videli informaciju koju su preneli mnogi mediji, između ostalog i Sputnik, da su dva učesnika AIPAC kongresa zaražena koronavirusom sa naglaskom da ste vi bili učesnik tog skupa, kao između ostalog i američki državni vrh sem Trumpa, što se ne spominje u toj vesti? Što se tiče prvog pitanja, Ja sam se mnogo obradovao toj Kurtijevoj rečenici. Kao da sam je naručio. Tu njegovu rečenicu ću da citiram na svakom mestu. Gde god da se pojavim u svetu. Reći ću, pogledajte kako je savremeni Hegel ovo divno saopštio u Frankfurter Allgemeine Zeitungu i pošto ga toliko poštujete i volite, molim vas da uvažite tu njegovu argumentaciju. Zato sve ono što je silom i agresijom dobijeno na Kosovu ne može biti uvaženo. I po tom pitanju sam sa Albinom Kurtijem sasvim saglasan. Što se tiče drugog pitanja, ja u ovom trenutku ne vidim inicijativu Brisela, kada je bude moći ću da komentarišem. A put u Berlin je, ne moram da govorim, od najvećeg značaja za Republiku Srbiju, jer svaki razgovor sa Angelom Merkel je od izuzetnog značaja za našu zemlju. Nemačka je najveći investitor, nemačke kompanije su najveći poslodavac u Srbiji, naš najveći izvoz ide u Nemačku. Sve 13% naše ukupne trgovinske razmere vezano za pojedinačne zemlje, vezano nam je samo za Nemačku. Dakle, ubedljivo, najvažniji partner je Nemačka. Sa druge strane, Nemačka ima sve suprotno od nas misli po pitanju Kosova i Metohije. Dakle, o svemu drugom mislim da ćemo imati dobre, korektne i konkretne razgovore, odlične, a što se tiče Kosova i Metohije, ti razgovori svakako neće biti laki. Ali ja kancelarku Merkel izuzetno poštujem. O njoj i njenom radu mislim sve najbolje. A da li možemo da se saglasimo po pitanju Kosova? Spreman sam da čujem njene savete, njene predloge, ali do sada to nije bilo moguće. Izvolite. Da, imali smo pitanje oko ovog AIPAC-a i toga što neke političke stranke, ne davimo Beograd, kažu da treba se povučiti u izolaciju da ne biste zarazili druge ljude. Pa ja sam, da vam kažem, kao što sam vam rekao na početku, do kasno sam noćas radio, ovo sam vam pomenuo namerno da bih, a i vi čudno kašljete. Suv je kašalj, da se izolujete malo. Dakle, radio sam do kasno, pa ću da završim zašto je ta informacija važna. To jest, koje sam informacija... Najpre, da obavestim ljude na ozbiljan način onome što se zbiva. Prema dosadašnjim podacima, malo pre sam razgovarao sa ministrom zdravlja Zlatiborom Lončarom i dalje imamo jednog obolelog od koronavirusa. Nešto je lošije stanje tog čoveka nego što je bilo juče. Juče je bilo sve u najboljem redu, mi ćemo to da pratimo i da se borimo za tog čoveka i da se borimo za svakoga ko je zaražen, ne tim, već bilo kojim virusom. I želim samo da čestitam svim našim zdravstvenim radnicima, našim lekarima, našim medicinskim sestrama, divnim ljudima koji se na fantastičan način bore sa svim, koji se na veličanstven način bore sa svim ljudima, koji
idu na pozive koji nisu uvek ni ne predstavljaju uvek ni dobru nameru, ni brigu ni za sopstveno zdravlje, već da bi nekoga izvukli sa radnog mesta, da bi pokazali da i to mogu da rade, i sve to ti ljudi trpe i hvala im na svemu tome, hvala im na tome što su hrabri da rade taj najteži posao i naše je da im vratimo, rekao bih, većim platama koliko je moguće već u ovoj godini. To je što se tiče stvarnog stanja. Zaista sam ponosan na to kako i koliko je Srbija spremna za to i kako se i na koji način borimo, i zahvalan ljudima što kod njih, bez obzira što je normalno da kada se nešto novo pojavi, da postoji neka vrsta straha, da ne postoji realno nikakva panika, niti bilo što. A sad, da se vratim na vaše pitanje. Uzred na tom IPO-u je bilo 20.000 ljudi. Tamo sam bio sa američkim Secret Service-om i oni valjda vode računa o svemu. Ali nije to važno. Suština je u nečemu drugom. Suština je u tome, interesantno je koji su se mediji obradovali tome i koji političari. Već juče ste mogli da čujete jednog od političara, i opet kažem, govorim kao predsednik, zato neću ni imena da izgovaram, koji je rekao, ajmo da odložimo izbore, a opet ću vas vratiti na ono što sam malo pre izgovorio, da sam sinoć kasno dobio i najnovije istraživanje javnog mnenja, pa ću vam reći deo rezultata, da vidite zašto to traže. Odlaganje izbora, dakle, to je bila prva. A onda, ako bi moglo Vučić da umre, ne smemo to da kažemo, nije pristojno, ali rešilo bi nam probleme. Broj tri, ako bi mogli Vučića strpamo u neki karantin koji ne traje jedno 14 dana, nego do 26. aprila ili do produženih izbora, i to bi nam rešilo problem. Ne vredi, ljudi. Ne vredi, ljudi. Neće vas narod. Dakle, oni su sebe za mesec i po dana, zajedno su sa onim manjim partnerom, imali 13-14%. Pre toga su išli i do 20% zajedno sa tim partnerom. Sad svi zajedno nemaju 8%. 6 plus 2. Ovi pad. Neće ljudi da slušaju pretnje i neće ljudi to da slušaju. Ljudi hoće plan i program. Ali neki drugi, iznenadio sam se kako napreduju. Biće interesantna trka, biće interesantna utakmica. Biće interesantna utakmica. I to napreduju oni za koje bi verovatno neko, ja nisam radostan zbog toga, a neki drugi će još manje da budu radostni. Tako da, ali u svakom slučaju, mi svi još tu negde držimo. U svakom slučaju, ja ću da radim, da se borim za svoju zemlju, vrlo ozbiljno shvatam pretnju koju naše zemlje nanosi koronavirus, a u političke igranke neozbiljnost i neodgovornost ne mogu da ulazim. A što se tiče želja nečijih da neko strada ili da neko bude bolestan ili da ne znam šta se događa, mislim da to mnogo više govori o tim ljudima nego što govori o meni ili o bilo kome drugom. Dobro. Ne znam samo oko migrantske krize. Znači, veliki priliv migranata, moguće koliko je Srbija spremna. Pre nekoliko dana ste rekli da možemo da zatvorimo granice za 12 sati, na koji način? Gotovo hermetički. Pripremamo se za to. I kroz fizičko-tehničke mere i kroz angažman, dakle, kada reču o migrantskoj krizi, i kroz angažman naše vojske i policije. Na svaki način. Ne možemo da zatvorimo sve naše granice, ali granice iz pravca iz kojeg bi dolazili eventualno migranti, bit ćemo apsolutno u stanju u potpunosti da pokrijemo i da ih merama fizičko-tehničkog obezbeđenja, u zavisnosti od toga, od terena, od prostora, kako to odluče nadležni organi, do angažmana vojske i policije da to uradimo. Ali ljudi ne treba da brinu o tome, i ukoliko bi na bilo koji način bila ugrožena bezbednost i sigurnost ljudi, nemojte da se sekirate. Mi smo država koja na ozbiljan način funkcioniše. To smo pokazali kroz najtežu krizu u kojoj su nas doveli pljačkaši, oni koji su razorili srpsku ekonomiju, uništavajući sve naše fabrike, sve naše firme, doveli do bankrotstva. Uspeli smo da izlečimo srpsku ekonomiju, da bismo imali ovakvih mnogo divnih mesta po Srbiji, ali mnogo fabrika poput Brosea, poput
Bari Kaleboa i mnogi drugi koji samo dolaze u našu zemlju. Dakle, to smo uspeli da pobedimo, to je bila najteža stvar. Sve ovo drugo, mnogo lakše ćemo da savladamo. Suviše je Srbija ozbiljna zemlja da ne bi mogla da izađe na kraj sa migrantskom krizom. Hvala. Predsjedniče, može li još jedno pitanje? Ajde. Kako komentarišete tvrdnje američke ambasade u Beogradu da će Srbija biti suočena koliko nastavi da uvozi oružje iz Rusije? Mi smo suverena zemlja. Sam razgovarao sa, kao što znate, u Pentagonu sa našim američkim partnerima i mi ćemo raditi sve što je neophodno da uspešno obezbedimo suverenitet svoje zemlje, značajno snaženje naše vojske, a da ne budemo suočeni sa bilo kakvim sankcijama. Tako da mislim da imamo dobar, otvoren i iskren odnos sa Amerikancima po tom pitanju, ali istovremeno mi imamo potrebe u želji za zaštitom kako naše granica, tako naše sveukupne teritorije. I mislim da taj svoj posao dobro radimo. Ja mislim da ta vrsta otvorenosti koja postoji između nas i Vašingtona je važna da bi se sve strasti umirile i da bismo mogli da guramo stvari napred. Hvala ljudi, srećan rad vam želim. Izvinite, molim. Možemo i mi da postavimo pitanje, jeli? Uvek ste mogli, kad ne isto. Hvala. Evo ovako, preformulisao bi samo dakle, ovo pitanje oko vašeg domaćina, odnosno organizatora konferencije u Vašingtonu. Oni su poslali preporuku, dakle, zbog dvoje zaraženih, to je preporuka, da se poštuje protokol. Pa onda pitanje glasi, dakle, da li ćete vi poštovati kao jedan od učesnika protokol i testirati se na koronavirus? To je jedno. Drugo, takođe se tiče koronavirusa, dakle, ovo upoređivanje koje smo juče čuli u Pančevu, dakle, da li se to upoređivanje broja bolnih od koronavirusa sa brojem onih koji umiru od ujeda komaraca i tome slično predstavlja kao neka vrsta relativizacije koronavirusa ovde u Srbiji? I treće pitanje, da li se razmišlja o merama kao što su mere zabrane javnih okupljanja? Dakle, videli smo, Italijani su zabranili... To sam zaboravio, to je četvrta bila mera onima koji... Zabranili su okupljanja, tako što tiče sportskih utakmica, tako da... A i kampanja je tu, naravno. Da, to je četvrta mera koje su se nadali oni koji imaju taj strmoglavi pad i koji su želeli da ruše Srbiju, ne mene. Mi nismo žarište kao Italija. Italija ima stotine obolelih, ima 150 mrtvih. Tako da ne znam kako ste uporedili Italiju i Srbiju. Ja samo sam dao predlog, prosto da li se... Ako mogu ja da odgovaram. Hvala vam. Dok ste za druge televizije radili, nekako ste za red znali ovo. Kogod pređe na N1, ima neki problem da sasluša sagovornika. Dakle, što se prvog pitanja tiče, vi biste u stvari želeli da idem da se testiram posebno na koronavirus, nadajući se da će nešto da se desi. Jer ako se ne desi, onda ćete da pričate narodu kako imam koronavirus. Daću sve od sebe da poslušam savete N1. A samo pod jednim uslovom. Da reprizirate još dva puta film Vladalac. Ja sam deal maker, još dva puta da reprizirate taj genijalni film i ja odmah odoh da se testiram. I odmah ću posle toga, ako sam negativan na to, da me pustite da vodim kampanju do 26. ako može, da ne izmislite da me udario meteorit tokom noći ili nešto drugo, pošto vam je to cilj. A ako bude drugačije, ja sam gotov svakako. Šta da radim onda? Onda će više o meni brinu majka i otac nego vi. I drugo pitanje je bilo... Pusti vi protokol, odgovorio sam. Dva puta repriza filma Vladalac, odmah ja idem na test, nema nikakvih problema. Kažete mi, drugo pitanje je bilo... Relativizacija koronavirusa. Pa što se tiče relativizacije, mi smo pristupili ozbiljno pitanje, daću vam vrlo ozbiljan odgovor, mi smo pristupili vrlo ozbiljno, vrlo odgovorno, uredili sve prostorije za takozvano, kako to profesor Kohn kaže, socijalno distanciranje, dakle za karantin, uredili izolaciju u svim bolnicama, u infektivnim klinikama koje bi trebalo da preuzmu najveći teret na to. Dakle, reč je o vrlo ozbiljnoj stvari, a ja sam doveo lekare da o tome govori. To nije relativizacija, to su činjenice. Ono što sam ja navodio su činjenice i nikakva relativizacija. Da li se nekome činjenice ne sviđaju, vama se ne sviđaju, kad kažem ne mislim vama ad personam, već Šolaku, Đilasu i onima koji to rade, dakle, ne sviđaju se zato što moraju da se održe izbori. A neki bi volili da izbora ne bude. Znate, demokratija
osim ako nije ugrožena bezbednost građana ili nemamo veliku zarazu ili ne znam šta, ne može da se odlaže. Demokratija nije za odlaganje. Ja mislim da je dobro da ljudi iskažu svoj stav, a mi ćemo da brinemo o našem narodu. Ja mislim da o svakom, brinuo sam o svakom čovjeku koji je imao nekakve tegobe, mučninu, probleme i sve drugo, pozivao, kao što brinem i za svakoga za koga čujem da je upucan, izboden, pitam lekare, možete li da pomognete, da učinite nekako, ne kažem da mi je to uvek posao, ali eto tako, brinem. I mislim da smo pokazali pravu brigu, iskrenu meru te brige, ako je to vama relativizacija, za kosu, počupamo kosu i kažemo kako ćemo da umremo sutra i da ne preduzimamo ništa. Pošto vi volite da paničite, ne zato što biste stvarno paničili, već da biste rekli da vlast nešto nije uradila kako treba, Srbija je uradila odlične pripreme, Svetska zdravstvena organizacija samo hvali Srbiju, govori sve najbolje onome što je Srbija uradila u tome. U nekim zemljama nećete ni da vidite koronavirus, pa zašto ne rade testove? Što neće da rade testove. U Srbiji ste mogli da vidite samo zato što smo na svaki poziv odgovorili i svaki test uradili. Ali ja se nadam samo da ćemo uspeti da izađemo iz svega toga iz prostog razloga što neće biti lako i jednostavno ekonomsku štetu pokriti koja proizlazi iz Kine, iz dobavljača, lanca dobavljača i svega drugog. A za svakog čovjeka i za svaki život ćemo da se borimo. Nama je 2009. nismo imali tada odlaganje ni sportskih manifestacija, ni svega drugog, kada su ovi vaši stručnjaci vladali Srbijom. 137 mrtvih smo imali. Da vas podsjetim, 137 ljudi je umrlo tada. I nikada od mene niste čuli da su oni krivi za smrt 137 ljudi. To vam samo govori o tome kako se ljudi različito ponašaju po drugačijim okolnostima i ponosan sam što se ta razlika između nas i njih tako jasno i nedvosmisleno vidi. Hvala vam, uživajte ljudi, sve najbolje želim.